Zdravo! Ja sam Stela. Ja sam Katarina. Rekla sam da ne sedi sam, da nije stabilan i pitala sam doktorku. Kaže, izgubio kiseonik na porođaj i zato ne može tako. Ovdje ne, ja ne smijem njega da pustim samog u kolicu. Jel imaš možda neku simpatiju? Pa, imam. Kako se zove? Sofija. Da, još voliš da radiš? Da, da, malo kasno mu to. Teba neka, šta bi ti najviše rogar? Tablet. Evo, izvoli. Hvala. I kaži mi šta gledaš na telefonu? Neke gluposti. Gluposti. Pa ja sam čula da ti znaš i da pevaš. Film da, pita za mene. Srce za decu. Sreda u 21.45. Samo na Blic televiziji. Prijatelj emisije Rea Medica.